Najprije da kažem da smo se prvo dogovorili da hidroelektrana Pirot koristi kompenzacioni bazen 1 u skladu sa pravilima o korišćenju, o čemu je bilo reči ranije. Dogovorili smo se također da se uspostavi dnevna komunikacija između predstavnika hidroelektrane i grada Pirota, da bi građani bili informisani o statusu rada hidroelektrane i njenog angažovanja. I treća tačka koju smo razmatrali je pokušaj da se trajno reši status korišćenja kompenzacionog bazena 2, što ćemo u narednom periodu i rešiti cenu.